Zdravo youtuberi i youtuberke, večeras ću vam pokazati kako da napravite proteinski šejk za masu sa ili bez veja. Dođi šta nam treba. Počnite prvo, treba će vam 100 g ovsjanih pahuljica, 300 ml mleka, ovdje ima 140 g belanaca, tu dodajete jedno 4-5 belanac iz jajeta, ovo je čisto belance, evo vidite, da ne lupam. I treba nam 100 g banane, i ako hoćete, sve to mi se smiješ, i ako hoćete dodate jednu mericu veja, da prvo ćemo da sameljemo ovsjene. Kam, dođi. I da, to stavite u blender ako imate, nemojte u ovo strane. Sad kuđe jesu. Dobro, sad da. Znači dođete da vidite, držite ovo u blenderu jedno minut, dva. Znači vidite, bude tako, nemojte da bude ko brašno. Posle toga dodajte sve ostale sastojke. Mleko. Mleko. Belanca. Banana. Da, možete slobodno dodati još jednu bananu ako hoćete. Da, ako radite definiciju ili nešto, onda izbacite belance i bananu ili ostavite, izbacite bananu i ovsjan ili ostavite jedno ili drugo. Da ne biste unijeli previše ugljenih hidrata, jer ovdje ima mnogo. I ovo držite jednu minutu. Kam! Evo vidite kako ovo izgleda. Sad ću probam malo da vidim kako je. Neću da vadim nož. Isključi si struje, valjda to psane. Ne. Što li gasi struješ? Kako? I'm sick. Evo vidite, snimi. Vidite kako izgleda. Sad mi kažem ukus. Lepo je. Sad idem sestri, probaj. Nije mnogo slatko. Možete dodati ako hoćete malo medi za slađivača, ali može da prođe, nije strašno. I sestri se sviđa. Sad ću idem da dodam vej. Biće još lepše. Brb. Evo sad ću dodam veja, review na ovaj protein je ovdje. Ne znam što se derem, ali nema veze. Potpuno nebitno. Dodat ću dve koga jebe. Fuck you. Čim ovo kamermane. Čim ovo završim, reću vam koliko ima kalorija, sa i bez veja. Ljudima. Vidite kako izgleda. Lepo miriše. Čuš miriše do jaja. Moram kovinu čušu. Se da vide. O. Evo vidite kako izgleda, sad vidite kako probam. O. Sad sestra. Ne valja. Ne, sviđaj se. Ne da mi. Pardon, i dalje sam bolestan. Hoću, još. Baš je dobro. Ovo što sam rekao, znači, ceo šejk bez proteina ima 696 kalorija, 12,8 g masti, 104 ugljenih hidrata i 42 g proteina, znači kao što vidite veoma je dobar. Tanak je s mastima, možete dodati laneno seme ako hoćete za malo zdravih masti, ima dosta proteina, tek mnogo ugljenih hidrata, zato kažem ovo je samo za ljude koji su na masi, nemojte da koristite tako za definiciju. Mislim, ako hoćete za definiciju izbacite ovsjene, a šejk sa proteinom dodate, koliko još 4, ima 84 g proteina, nema ugljenih hidrata i masti, rastu za 2-3 g, iskoči za 200 kalorija, znači ima 898 kalorija, tako da napisat ću ovdje bez i ovdje sa, čisto da vidite još jedno.